Zdravo, da vidimo koje su poruke za devicu u četvrtoj nedelji oktobra. Šta devica sada treba da zna? Da će biti sinhroniciteta ovih dana, da obratite pažnju na ta neka iznenadna, neočekivana podudaranja koja nam kažu da smo na pravom putu, a možda i da nismo. U svakom slučaju, slušaj znakove i prati ih. Ova situacija koja se sada dešava je nešto što postoji još iz prošlosti, ali uticat će i na neku bliskiju budućnost. Vrlo je moguće da će Mars biti tako aspektovan da device se možda osjećaju povremeno ljuto. I šta još ovdje imamo? I da imamo neki osjećaj tereta. Znači, situacija je napeta. Ajde vidimo zašto. Šta se dešava sa devicom u četvrtoj nedelji oktobra? Šta je izazov za devicu? Kako ga prevladati? Nadi strahovi? Bliska prošlost koja na ovo utiče, dalje prošlost, bliska budućnost. Nešto nema pomoći partnera, neko se ovdje osjeća sam. Evo, devica kaže da ja moram sve sama da uradim. Ali u prošlosti ste uspjeli nešto da uradite pa ste se osjećali prilično onako uspješno, triumfalno i zadovoljno. Možda ste postigli neki dobar sporazum sa nekim. Trenutno ste u fazi nekog mirovanja i akumuliranja energije. Od ljudi koji će se pojavljivati u ovom periodu može biti strelac, može biti vaga, vodolija, blizanci. Paš kupa na mestu naših ciljeva govori o tome da očekujemo neko izvinjenje, da smatramo da se neko poreo možda pa nekako nezrelo i detinjasto. Paš kupa može da ga označava i vest koja kasni, da neko tu samo sažalji, preosjeti, da nekom stalno treba hrabriti. Možda je dete u pitanju i tom detetu je potrebna podrška, hrabriti ga da govori, naći način. U bliskoj budućnosti imamo kralja mačeva. To možemo biti mi sa nekom vrlo zdravom i racionalnom odlukom, a može biti i kontakt sa savjetnikom nekim, treba prihvatiti taj savjet. Vi sami vidite da je situacija, recimo poslovna, solidna, da ljudi prepoznaju da ste vi u tom poslu sposobni, stručni, da imate oko za detalj, da ste pedantni, da ste i kreativni. Energija koja vam prilazi, a niste svesni, je neki rak, škorpija ili jednostavno osoba koja puno razumevanja, neko vrlo kreativan, umetnička duša. Neko takav vam prilazi i mislim da ćete imati dobru saradnju sa prijateljima. Strahujete, neko strahuje, vidjet ćemo zašto, a kada pričamo o ljubavi, mislim da je neka monotonija zavladala. Monotonija. Hajde da vidimo ko je kralj mačeva. Bliskoj budućnosti, neka važna odluka, neka naša mudra procjena ili želja da nešto razjasnimo. Kralj mačeva nije baš emotivno topao. On je um, a ne emocija. I vrlo pravedan, izbalansiran, ali hladan um. Pa da vidimo. Kakva je to hladna odluka? Evo nam je ponovo devica da se moramo
boriti i da ćemo borbom dostići stanje jasnoće i istine. Ako imamo možda neki slučaj onako legalan, pravni, vrlo je moguće da tu treba nastaviti ili sa traženjem dokaza ili sa nekim argumentima treba nastaviti koji će nas dovesti do totalne jasnoće, jer sedmica mačeva naopako kaže da će se neki lopov vratiti nešto što je ukradeno, shvatimo to metaforično, ili nam kaže recimo da će istina se pojaviti, izvinjenje, tajna će se otkriti ili da će biti neki dat dobar savet. Sve ovo vezano za neki savet i mislim da treba da nastavite da se borite. Hajde da vidimo vaše strahove. Neko možda pati u ovom periodu od nesanice ili se budi negde u 3 ujutru. Kažu, ako se stalno budimo u 3 ujutru, ne treba se vratiti u krevet, niti da odemo da jedemo, nego da zatvorimo oči i da pitamo svoje više ja šta to želi da nam kaže, jer to su neki moćni trenuci kada se obično budimo da bismo dobili nekakav download. Da vidimo kakvom se downloadu radi. Oho! Rekla bih da je ovo nekakva ponuda, ali da ta ponuda u nama jako je lepa i iskrena, neće ništa probuditi, da neće okinuti žicu, da se neće napraviti rezonanca. Ajde vidimo četvorku mačeva. Znači, vi strahujete da nećete uspeti da se uskladite u ljubavi možda ili u vezi sa svojim nekim kreativnim planom koji bi vas obasjavao. Ajde da vidimo šta je četvorka kupa koja nam kaže. Dok ti posmatraš svoj ljubavni život do sadašnji ili emotivni uopšte život, može ti promaći nekakva prilika. I prilika se malo pre pojavljuje, ali device se neke neće osjećati inspirisano, osjećaće se umorno. Pa vidimo da su stvari lakše, možda... Šta vidimo? Pa vidimo da ta nekakva odluka ili taj kralj mačeva, kogod da se pojavljuje, nam malo rešava stvari, ne rešava nam stvari dovoljno. I možda je to taj neki osjećaj nezadovoljstva da treba nešto u ljubavi ovde da se raščisti, da se neko nekom izvini, da neko popriča otvoreno. Mislim da bi to bila poenta ove priče, ali za sada se to samo krčka, pa možda u sledećem čitanju bude nešto raščišćeno. Ajmo da vidimo šta je savet za devicu. Mislim, nema naglih pokreta. Šta je rečeno? Pratimo znake, univerzum će nam slati znake, vođstvo, neko će biti tu poslato. Možda ova ljutnja se saista tiče onog kralja mačeva, on možda nije ljut, ali ima taj neki hladan prilaz stvarima. Znači, za sada još uvek u ljubavi nismo nešto mnogo zadovoljni. Posmatramo stvari, analiziramo ih. Savet za devicu, da je ovo doba u kome se mi psihički razvijamo i sve što nam se dešava treba posmatrati iz te vizure. Da vidimo, 27. Ovo je čakra trećeg oka. Afirmacija je, ja sam duboko povezana sa svojom intuicijom i sada dobijam svoje psihičke darove. Svako kaže ima psihičke darove, čak i ti, ali sada je vreme da malo produbiš svoje psihičke moći. Možda imaš u liniji svog roda nasleđeno majke ili oca ovaj dar. Kaže, postoje 4 načina da se povežemo sa svojim psihičkim moćima. Kroz viziju, kroz sluh, kroz osjećaj da znamo i kroz osjećanje.
Ovi osjećaji su kao mišići, što ih više vežbaš, oni postaju jači. Obično, kaže, postoji jedno čulo koje ti je prirodno naglašenije i sad bi trebalo da se fokusiraš na to. Ova karta nam reflektuje da je sada vreme da počneš da vežbaš svoj psihički mišić da bi otkrio jednu novu mudrost koja će ti pomoći. Ovo je divno vreme da počneš neki da možda počneš s nekom radionicom gde će ti pomoći da razviješ ovo svoje čulo, da čitaš neke knjige ili slušaš neki podcast. Vreme je da zaroniš u ovo. I kako ti se ova moć bude sve više razvijala, dobit ćeš obilje mudrosti, ljubavi i vođstvo u kome ćeš uživati i koje ćeš moći da deliš sa drugima. Ova karta takođe znači da ti možda već radiš na razvoju svojih psihičkih moći i sad ti okrabrem da se samo nastaviš, dobit ćeš neke odgovore u ovom periodu kada se budeš povezao sa svojim višim ja. Ovo je moćno vreme za razvoj i učenje. I budi siguran da ćeš uzeti neko vreme za sebe, da neguješ svoje talente i da uživaš u ovom procesu. Znači, rastemo. Obratite pažnju na signale koje vam šalje univerzum. Može biti baš to buđenje u 3 ujutru.